Jedan od vas iza sebe je ostavio prošlost. Nagrade i priznanja književnih, dramskih i filmskih kritičara iz celog sveta. Poređenje sa najvećim piscima svih vremena. Iza sebe je ostavio nepravdu. Mladost provedenu u zatvoru, samo zato što je želeo pravo da slobodno misli. U zemlju iz koje su ga proterali vratio se da bi oni koji su ostali osvojili slobodu. Borislav Pekić iza sebe je ostavio zaveštanje. Treba gledati pravo, jer da se htelo gledati iza sebe, dobili bismo oči na potiljku. Čast neće zavisiti od toga odakle dolazimo, nego kuda idemo. Vi ste svet.